Jao. Mirka, vidi, gledaj. Zamisli ono kad smo se upoznali pre, ti si bila ovako. Pa dobro, nisam baš bila tolika. Pa uvek si imala duge noge, okej, nema problema, ali u svakom slučaju sad sam ti poljubio ruku i bio sam potpuno zbunjen kao Mirka Vasiljević, okej, porasla je. Da sam to doživao. Dobro večer, Mirka, dobrodošla. Dobro večer, bolje vas našla. Mogu da kažem da ovakav aplauz nisam dobila u životu. Hvala vam. Pa dajte onda još jednom to iskustvo da se ponovi. Rekao sam malo pre da ti ove stepenice neće predstavljati nikakav problem s obzirom da si manekinka, ti si potpuno nonšalantno prošetala. Pa dobro, moram biti iskrena da si me učio. Od moje 5. godine učio si me kako treba hodati. Ajde onda da pokažem ovim ljudima, ovako imamo ovde pistu. Možemo dobro jedan, ovako to. Evo sad je i Mirka kad se prošetao kako to ide. Dobro, dugo te nismo videli u emisijama. Nismo te videli na sceni, ali ovih dana igraš u novoj seriji televizije Pink, je li tako? Tako je, serija se zove Zvezdara, uskoro treba da počne emitovanje. 3 beogradske porodice su u priči, svašta se dešava, svađaju se, mire se. Jesi ti tamo gde se svađaju? Pa, ne baš, ja sve sa osmehom dočekam u toj seriji, da. Jesi tako i privatno? Pa zavisi kako kad, u vožnji ne, ali trudim se ovako u životu, da. U vožnji se Ne baš tako, malo drugačija. Jedna od najlepših serija na kanalu televizije Pink bila je Ljubav, navika, panika. Imali se jedan aplauz za tu seriju. Se vidi na kanalu TV Pink 2, odnosno na Pink 2 i to je ono što jeste onako nešto dobro i nešto kvalitetno što se radilo ovde kod nas. Ti si bila jedna od onih koji si igrala u toj seriji. Molim te, reci mi samo onaj rafal, kako jedno glupačko kučko kravo. Da, 4 godine smo mi snimali tu seriju i prosto to nam je ovako u snimanju ušao u običan govor kada moja majka Seka Sablić i Ljiljana Stjepanović kreću kučko, polovnjačo, kravo, glupačo, dođi pijemo kaficu, jedemo bele bubrege. Videla si našu seriju Check-in? Jesam. I moram reći da se pitam zašto me još niste zvali u nju. Moram da ti kažem da evo njih 4 su ovo sad čula i koliko već u nekoj od sledećih epizoda, pa mora da ušeta i jedna... Mislim, mi imamo wannabe manekinku tamo, ali jedna prava. Na relaciji si, koliko sam čuo, Nemačka. Gde živiš? Živim u Nemačkoj, ali kad god imam posla, kao što imam sada, ja sam u Beogradu. Dobro. Hoćemo te vidjeti u pozorištu uskoro? Da, u pozorištu Boško Buha igram svoje predstave. Dobro, šta od muzike slušaš ovih dana? Ono što vi puštate u vašem Viporumu, da. Jao, znači Beat Shaker se večeras, pa Željka Vasića. Mislim, znamo se mi iz kluba, Nomad, ali dobro.